imam i ja nezadovoljstvo prema reakcijama Evropske unije, ali to je naše prirodno mesto. To je naš strateški cilj. Mi moramo da postanemo članice Evropske unije i mi ćemo sve učiniti da postanemo članice Evropske unije. Mi to želimo zbog toga što je nama interes da postanemo članice Evropske unije, zato što je to ambijent u kome se otvaraju mnoga radna mesta, bolje je lečenje građana u zemljama Evropske unije, viši je standard medicinskih usluga, bolje je obrazovanje, bolji su sistemi ili mehanizmi borbe protiv korupcije, na jedan mnogo efikasniji način uspostavlja se pravna država. Standard političkog ponašanja je bolje definisan u Evropskoj uniji nego izvan Evropske unije. Vi ne možete tek tako da upotrebljavate govor mržnje u zemljama Evropske unije. Odmah bivate sankcionisani za tako nešto. I zbog toga, još jednom, nama je interes da postanemo članica Evropske unije, mi od tog strateškog cilja ni po koju cenu ne možemo da odustanemo. Što ne znači da treba da se ponašamo kao da je nama zagarantovano članstvo i da je to samo pitanje dana kad ćemo mi postati članica Evropske unije, jer stojimo na pokretnim stepenicama koje nas vode do tog obećanog mesta. Nije ni tako. Mi, dakle, moramo da koračamo kroz teške okolnosti, da se izborimo i sa objektivnim nedaćama, pa čak i sa nerazumevanjem Evropske unije, ali mnogo više sa nedaćama koje sami proizvodimo.